I stavit ću ovdje jedan TV ovako i imam daljinac, imam dupli daljinac, gle ovo, o, gdje mi je nestao daljinac, gdje mi je nestao daljinac, ljudi. O, čekaj, kuda čujem nekog villagera? Šta se dešava? Ej, villageru! Ej, molim te mi pomogni, molim te! Zvučiš slično kao Kovalski, ajde, vidio sam tu negdje Kovalskog. Ćao Kovalski, ne znam ništa radi Kovalski. Kako god, šta ti imaš meni da kažeš? Pratim me samo. Zašto te, ou, zbog ovoga da te pratim? Zbog ovog bedroka? Šta je bre ovo? Gle, bedrok kutija ili šta god daje? Ne znamo šta je. Kako bre ne znate? Villageri, niko ne zna od njih šta je ovo. Odakle su se pojavile ove bedrock stvari ovde? Sinoć je jedan villager čak i nestao. Niko ne zna gde je nestao. Kao da je propao kroz zemlju. Kroz zemlju? Ti misliš sada da je on propao kroz ovaj bedrock? Da. Pa nemam pojma. Slušaj, Kovalski ima kamere. Ajmo da idemo do Kovalskog da vidimo da li on nešto zna. Prati me ti. Ajmo sad zajedno do Kovalskog. On ima kamere ovdje po selu. I verovatno je uhvatio preko noći šta se desilo. Tako da idemo brzo do Kovalskog. Ej, Kovalski! Gde si sada? Ej, Kovalski, dođi ovdje, ej! Šta je bilo, Rage? Slušaj, trebaju nam kamere. Znam da ti imaš kamere po selu, jel tako? Pa imam, a šta će ti? Idi pogledaj selo. Idi pogledaj selo, kako nisi ti primetio do sad, dođi a vidiš. Dođi. Evo ti laptop, tamo su kamere. Dobro, ali ti idi vidi da vidiš tamo šta ima, pogledaj ti slobodno. Ok, villageru, sada ćemo mi da pogledamo te kamere i da vidimo šta se stvarno desilo preko noći. Ej, jesi video? Da, ajde da vidimo kamere, šta je taj bedrock. Vidi, tamo neki villager. A, pa on je nestao, tako sam čuo od ovog villagera, on je nestao preko noći. Pa izgleda da je probao kroz bedrock. Ali kako može običan villager da propadne kroz bedrock? Eto kako! Nisi video! Šta mu se bre to desilo? I zatrpao se bedrock. Dođi Kovalski, ajde da istražimo ovo. Villageru, ti sedi tu za tvoju bezbednost, sedi ovde. Morat ćemo da kopamo. E, hvala ti za lopatu. Ajmo brzo da vidimo šta se tu dešava. Jer stvarno izgleda ima nešto ispod tog bedrocka. Ali... Jesi video? Još jedan je propao. Video sam, da, još jedan je propao. Čekaj, aj ti istraži to, a ja ću ovo. Kako je propao kroz ovo? Na naše oči, jel ima ovdje nešto? Oh. Čekaj, ovo je void. Kovalski, gdje si Kovalski? Dođi ovamo brzo, da vidiš šta sam pronašao. Gle ovo, šta je ovo? To je void. Ja si pametan Kovalski, pa znam da je void, ali... Zašto je tu void, koji đavo? Pa nemam pojma. Pa kako... Jao, ajde Kovalski. Slušaj, aj polako samo tu, nemoj da padneš dole. Pa ja bih rekao da je običan void, nema ništa drugo da... Nemam pojma. Okej. Okay. Ej, polako... Ne, gurno sam ga, gurno sam Kovalskog, jaoj. Moramo da idemo po njega. Ou, što se učitava? Ou, lele! Jedva smo preživjeli ovo Kovalski, gdje smo mi? To koji đavo. Nemam pojma, ali stvarno je jezivo ovo mesto. Ovo je sve bilo ispod našeg sela. Još jedno selo je ispod našeg sela, ljudi, šta? Gle ovo! Ovo je jako čudno mesto. Jel moguće da je ovo sve vreme bilo ispod našeg sela? Ovdje je neki čest. Čest? Ovo gle, stvarno ne mogu da ga otvorim. Lele, brate, ovdje je jedan anvil, ovdje je neko bio, definitivno. Ne samo villageri, već neko drugi koji je napravio ovu zamku. Svi ovi villageri koji su upali kroz bedrock ovdje, došli su do ovog ovdje sela, podzemno selo? Ili tako nešto, podzemno jezivo selo, šta možemo ovdje da pronađemo Kovalski? Nemam pojma. Ljudi, malo ćemo da istražimo ja i Kovalski ovo selo, da vidimo šta sve ima. Jao, ne smem po farmi da hodam. Da vidimo šta sve ima, možda postoji neka tajna, jer po anvilu i po chestovima vidimo da je ovdje neko bio. Ali ne znamo ko to još uvek, možda će nam se pojavi. Lele, zašto vas ima toliko u jednoj kući? Šta se ovo dešava, znate šta, ne zanima me, zatvaram tu kuću. Ne znam zašto ih ima toliko u jednoj kući.
Možda, možda nešto kriju. Čekaj, šta krijete vi tu? Ne krijete ništa, jel da? Da, apsolutno ništa ne kriju. Ljudi, moramo sad malo više da istražimo ovo jezivo mesto, tako da vidimo se kada budemo pronašli nešto zanimljivo. E, Kovarski, tamo ima nešto. Šta je ovo? Šta piše tu? Jesam ja video ovde nešto? Pa samo ti se učinilo. Šta piše ovde? Pronađi 30 slatkiša. Sad ću da razbijem ovo! Čekaj, Kovarski, nemoj ponovo glavom, ima opet da dobiješ potres mozga kao pre, nemoj ko... Kovarski, mislim da bi trebao da te pomerim, gleda, mrtav Kovarski, čekaj da ga gurnem, ovako, ajde Kovarski, ajde dođi ovuda, ja ga guram, dobro je da mogu da ga gurnem, sedi ovde, sedi tu, mislim da bi tu bilo pametnije da sediš nego da ponovo udaraš glavom u ovo staklo, okej, ovo definitivno ne radi. Kovalski se onesvestio, što ovde piše, pronađi 30 slatkiša. I da, nešto mi se ovde učinilo ili nemam pojma. 30 slatkiša, kaže. 30 slatkiša u celom ovom prostoru ili smo morali da ponesemo slatkiše, ne znam ni ja šta bi trebali da uradimo. Čekaj, villager, jel vi znate neke slatkiše, jel ima ovde, postoji neki slatkiši? O čemu bre priča ova budala, bože me, sačuvaj. Okej, villager, okej. Vidim da su malo villageri ovde poludeli, izgleda da su poludeli od ovog ovde. Vidim da nisu baš kako treba. Kako god, ajde mi da nađemo to, čekaj, onaj chest. Možda u onom chestu ima slatkiši? Onaj što je pronašao Kovalski ovde. Valjda? Ja se nadam da ovde ima slatkiši. Slatkiš! Jeste, 6 komada! Znači moramo ovde da pronađem te sve slatkiše. Ali gde bi mogli da budu? U, evo ga još jedan čest! To je to! To je to, još jedan čest, još 6 slatkiša. Imamo 12 komada, ljudi, treba nam 30. Možda u ovoj nekoj pećini ovde? Ne, nema ništa u pećini. Apsolutno nema ništa u pećini. Ali ko bi rekao da ispod Vojda postoji ovo selo? Ovo je nemoguće, ovo je nešto jako čudno, ljudi. Gde bi još mogu da pronađem te slatkiše? Stvarno nemam pojma. Aha, evo još 14 slatkiša, ali zašto slatkiše, koji đavo moram da skupljam od svega, baš slatkiše? Evo ga, 4 slatkiša, čekaj, koliko ih imamo? Znači imamo 12, 16, 14, znači imamo 30 komada! Kovalski još spava, gleda one svešćeni Kovalski. Okej, bacit ćemo sve ove slatkiše. Šta god to bilo, ko zna da su ovo slatkiši, ja ne mogu ni da jedem ovo. Šta god to bilo... O, gle, samo se lomi ovo. Tamo je villager neki. Gle, tu je villager. Ej, villageru. Gle, poše. Gde ideš, ej? O! Lele, mislio sam da sam mrtav. A! Šta si ti? Šta si ti? Zašto si tako jeziv? Gle, kako me gleda, okej. Villageru, ja sam zarobljen sad na ovom bloku. Ode on. Ode on, ljudi! Čekaj, jesam ja sad stvarno zarobljen ovde na ovom letećem bloku ili na kakvog god bloku da sam ovde u lavi? Čekaj, zašto ovde ima... Zašto ovako pokazuje lava? Kao da tu ima nešto. Ljudi, nadam se da tu ima nešto, jer ako nema, gotov sam, molim te! Dobro je. Dobro je! Znači, postoje blokovi, ovo je kao neka mini igra, ljudi. Ovo je kao neka mini igra. I mi je zadao ovaj jezivi villager u ovom svetu. Lele, mislio sam da sam mrtav. Tamo ima jedan blok, dobro, nekako sam uspio. Ovde, to je to. Ovo će da bude jako teško. Ovo je kao neki parkour. Tamo ne vidim ništa, da li ima nešto. Tamo još neka prostorija, gleda još neka mini igra. Znači idemo ovuda, molim te, ou, nekako sam uspeo i ovde, lele, mislio sam da sam mrtav, popeo sam se na ovaj gornji blok, idemo ovuda, i lele, koji skok ovo, ne znam, da li ću moći, dobro, to je to, skoči, uspeli smo, ljudi, ou, šta je tamo, brzo idemo do tamo, ovo je neki kamp, šta? Ou, zašto se čuju gromovi? Kakav je bre ovo kamp? Zašto je sve ovako? Ovde neko stvarno živi, izgleda da je taj villager tu. Ne!
kako mi glava boli! Gdje sam to ja? Ja sam zaboravio sve! Znam! O, Ragije, otvori ova vrata, šta ovdje ima? Šta ima ovdje? Ima nešto pametno ili možda nema ništa? Šta je ovo? Šta je bre ovo? Ne znam što mi neko hodao kad ja mogu da letim, to je to. Ragije, jesi to ti? Šta mu se desilo? Ragije, ljudi, Ragije možda zaspao na glavačke. Ne, napravio je kamp. Ragije, probudi se, ej! Anski! Slušaj, pazi, iza tebe ima neko! Vidio sam nekog iza tebe, ja ne mogu da se pomeram, glava me boli. Pazi, Kovalski, pazi! Ne brini se, Ragije, bijem ga ja! Ajde, Kovalski, ubi ga! Zašto bežiš, gde bežiš? Pa plašim se ovih villagera, plašim se mnogo ježivi. Kovalski, jel moguće da bežiš? Zašto bežiš? A ćeš da vidiš ukleti villageru, evo ti na! Gdje ćeš sad? Na, ima nam upotrebim TNT! Evo ti, Ragije, dolazim po tebe! Bežimo, Ragije, postavljam TNT! Dobro, samo ti mene drži dobro! To je to, bežimo odavde, onaj villager će da eksplodira, valjda! Ouu, sve eksplodiralo, Kovalski! Ouu, mislim da si se i ti malo zapalio. Pa jesam, ali to nije ništa. Mislim da smo uništili tog villagera, idemo brzo odavde. To je to, beži odavde. Kovalski, ti vidi da zatrpaš nekako taj prolaz za slučaj ako je onaj villager uklet i još uvek živ. To, zatrpaj sa bedrokom. Odavde više nikad neće moći da izađe, jako je živ. Ali nije! Dobro, ako ti tako kažeš. Ništa, ljudi, mi ćemo ovdje sad i da završimo video. Vidjeli smo šta se ovdje krije, vidjeli smo šta ima ispod našeg sela. I sad moramo ove villagere sve da spasimo i da odvedemo gore na površinu u naše selo, jel' tako, Kovalski? Da, hoćemo to hitno, moramo da uradimo, vreme je da je sve kraće, moramo što pre! Dobro, nemamo baš neko vreme koje ističe, ali svejedno što pre to bolje da spasimo sve ove villagere i da ih odvedemo skroz u naše selo, gle koliko ih je. Ne znam da su to svi iz naših sela, ili možda i iz nečijih tuđih sela, nema veze. Kako god, ljudi! Čekaj! Šta? Kreni, odvedi ga gore. Okej, hvala za villagera. Hvala vam, ljudi, i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!